Vraćamo se mi u 150 minuta i u jako sam lepom društvu. Evo, moje gošće danas su trubačica Danijela Veselinović, a pored Danijele tu su i Sandra Milošević, Jelena Urošević i Neda Nikolić. Pa devojke, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došla. Vama treba dobar dan i dobrodošli prvi put. A Danijela je kod nas već veteranka. Može se reći. Pa može se reći, jesi dobro? Evo, super, odlično, radim punom parom, tako da sam super. Dobro, uvek nam dođeš sa nečim novim, a sada si došla i sa svojim koleginicama, naime vas četiri ste se okupile, pa ko će da mi kaže kako je to izvedeno, čija je to inicijativa bila, čija je ideja bila? Pa evo, Danijelina je inicijativa, pa ona neka kaže se. Pa evo, mogu reći da sam ja okupila nas, međutim, kada smo se prvi put našle na kafić i popričale, dobro smo se razumeli i to je u stvari bila svačija nekak želja potajna, onako, tako da eto, ja sam prva koja je rekla, ajmo da radimo nešto zajedno. I eto, skupile smo se i napravili smo jednu divnu priču. Pa da, i vi ste, koliko ja znam, potpuno jedinstven ovakve, mogu sad već da kažem i bend, mogu? Pa nije bend, da, nije ni ansamblu, mi smo se okupile, evo Danijela sa svojim orkestrom priprema album i onda je želela da eto mi budemo gosti na tom albumu s jednom numerom, a zatim ćemo vidjeti kako reaguje publika, pa ćemo vidjeti kako ćemo u stvari da nastavimo dalje. Za sada su, moram priznati, stvarno veoma pozitivni komentari i na društvenim mrežama i ovako kad nastupamo negde, tako da mislim da ćemo mi u stvari proširiti ovu našu priču, ali evo, krenuli smo sa jednom. Krećete lagano, pa ćete vidjeti, po čemu ste vi jedinstvena priča? Stvarno delujete tako? Pa, najprije smo jedinstvene po spoju instrumenta koji se našao u našem kvartetu, hajde tako da nazovemo to. A zatim i po tome što smo devojke instrumentalistkinje, možemo neskromno reći da je svaka od nas predstavnica svog instrumenta. Dakle, što se trube tiče, dobro znamo svi da je tu Danijela neprikosnovena, harmonika Sandra Milošević, u mojoj malenkosti ne ide da ja govorim, tu je naša Neda Nikolić, mlada Nada. Tako da, sve četiri smo se i privatno družile pre toga, odnosno poznavale smo se i nastupale zajedno i onako nekako, što kaže Danijela malo pre, to je bila njena ideja, ali u svakom od nas je bila potajno ta neka želja i onda smo se tu apsolutno pronašle jer je narodna muzika nešto zajedničko nama svima, pored toga što mi, svako od nas radi neke drugačije žanrove, ali tu smo mi onako svoje i svoje na svome, tako je, i tu smo zajedno u toj muzici pa smo se shodno tome okupile i snimile upravo jedno tradicionalno kolo. E sad, Nedo, šta Jelena svira, ti nam reci, pošto ona skromno je sebe izostavila. Jelena kao naša izuzetno virtuozna violinistkinja, poznata širom Srbije i dalje. Tako da, mislim, glavno je rečeno, ja mogu samo da kažem kao najmlađa od nas četiri, koja je i dalje u tim nekim izuzetno studentskim obavezama, dobro kao i Danijela, ali meni je zaista drago što kada izdvojim vreme i kada moram da spremam ispit, a na drugu stranu me čekaju one, da idemo da probamo, da sviramo. Ja svaki put zaista rado odem na tu probu i svaki put mi je sve draže i mi se sve više onako zbližavamo i nadam se da će ovo zaista prerasti u nešto novo, da ćemo možda jednog dana izdati. Gledamo sada vaš spot, ali hoću da mi prokomentarišete još nešto interesantno. Kad god je Danijela bila kod nas u 150 minuta, pričali smo o tome, ti, mlada, lepa devojka, ta truba, nismo navikli, a sada vas vidimo četiri mlade, lepe i divan mi je taj ženski spoj. Jeste, baš tako. Neka koja je nesvekidašnja, ajde kažem da u Srbiji žene sviraju trubu, harmoniku, frulu, ajde violinu i imamo devojaka, ali malo njih se opredeljuje za, ne znam, za te razne žanrove kao što Jelena izvodi i house i narodno i sve. Tako da smo to sve četiri u nekim netipičnim vodama sa svojim instrumentima. Eto, tako, skupile smo se i napravili smo nešto zajedno. I kažite mi, koliko se tu ima prostora za kreativnost? Pa ima prostora, malo nam je problem, samo što su to, evo kao što smo malo prije rekli, netipični instrumenti da se povezuju. Znači imate... Da možemo, naravno, da, ali ono što se mi ponekad ovako i našalimo, sad kad je sve prošlo, da kažem, to je da mi nismo do poslednjeg trenutka tog nekog audio miksa, to je finalnog audio miksa, znali da li će uopšte to moći da se izvuče. Da ste se onda prijatno iznenadali kad ste čuli na kraju. Da, nije ovo loše, znači možemo da idemo i dalje. Tako da, verovatno će tu biti još dosta onako zanimljivih stvari, ali ajde o tom potom da ne otkrivamo sada. Doći ćemo drugi put, pa ćemo predstaviti još nešto. Hoćete, zaslužujete svakako. Sad, Jelena, kod nas će biti jedna svojevrsna premijera ovde uživo u 150 minuta. Šta ćete nam izvesti malo kasnije? Tako je. Evo, mi ćemo po prvi put svirati uživo nas četiri zajedno. Opredelile smo se za jednu tradicionalnu numeru koja je svima poznata, to je Svilin konac. Čućete kako to zvuči u našoj interpretaciji. Biće onako šarolik aranžman, naravno, što se da očekivati s obzirom na instrumente koji su ovde okupljeni. Nama je to zvučalo odlično. Nadam se da ćemo mi
tu lepu energiju preneti i na gledaoce koji će nas slušati. I nama je zvučilo odlično na probama, to ja moram da vam kažem, ali Nedo, kako muškarci reaguju kad vas vide četiri zajedno? Pa mislim da smo melem za oči svima. Kako u muškoj populaciji, tako i ženskoj, ali eto, ovaj put je ženski sastav i mi bismo se obradovali kad bismo videli neki lijep mlad muški sastav, ali definitivno mislim da smo za sve. Pa čekaj, je li ima, je li postoji nešto? Pa nešto baš ovako, mislim da ne, ali iskreno evo, pozivamo sve da pokrenu nešto. Da. Dobro, da nas ne čuje naš prijatelj Dejan Petrović, ne znam koliko bi mu se baš svidelo ovo sad, da biste se obradovali da vidite mlad muški sastav. Pa u ovom sastavu. Da, zovem vas, ja šalim se malo. E sada, šta je ono čemu biste stremile kao četverac, kao kvartet? Danijela, šta je ono gde ti možeš da kažeš, vidi, ovo ako uradimo, onda smo uspjele. Je li to sad Guča ili nešto drugo? Pa dobro, Guča je više za jedan trubački svet i gde ja to, da kažem, sa orkestrom svojim radim. Međutim, zašto da ne i tako nešto? To bi opet bilo neka novina i nešto drugačije što u Guči do sada nije bilo. Ali mislim da smo mi već postigle samim tim što smo se okupile i uspjele da realizujemo ovo pored svih obaveza, pored mnogo stvari, eto, netipičnih instrumenta, da ne ponavljam se više. Ali mislim da smo već puno postigli i nadam se da će ovo biti početak samo i... Sad, gde stignemo, vidjet ćemo. Da, kako će se ovo sve razvijeti, to ćemo da vidimo. Znači, jedna pesma je snimljena, jedan spot. Tako je, da, ona će biti na albumu koji ja pripremam trenutno sa orkestrom. Da smo mogli i orkestar doveli ovde, međutim, puno nas je... To ćemo za ovaj sljedeći put. To ćemo za sljedeći put. Tako da, to je jedna od numera koja će biti. Uskoro ćemo snimiti još jedan spot, još jednu numeru, tako da, eto, bit ćemo, družit ćemo se još. Dobro. I kakvi su planovi, jel sada što se nastupa tiče, jel imate nešto isplanirano kada leto krene? Što se tiče nas ovako zajedno, nemamo još ništa konkretno isplanirano. Plan nam je u stvari da sad do kraja juna malo ispromovišemo ovaj naš spot i uopšte tu neku celu našu priču. Ali već su pokušali da nas zove i pitaju, već se raspitaju da može ovome za ovo manifestaciju. To su vreme da ističemo tu atraktivnost ovakvog jednog skupa, tako da je to potpuno logično. E sada, za tebe su bi skrenuli pažnju da sa violinom izvodiš i potpuno drugačiju muziku. Kako tebi leži ovo kolo i ovi tradicionalni ritmovi? Pa ja sam upravo, moji počeci su zasnovani apsolutno na narodnoj muzici. Kasnije sam poželjala prosto malo da eksperimentišem. Sada ono što je vrlo aktuelno u mom radu je house muzika na violini, koju aktivno sviram na nastupima. Znači, može i house i kolo? Može da se napravi kombinacija, jedno posle drugog vezano. I tako da, u suštini, eto, meni je drago da sam žanrovski zapostavljena u mnogim nekim sferama i naravno, kažem, narodna muzika je meni dobro poznat teren, house muzika je nešto potpuno drugačije, također i u tome uživam u takvim interpretacijama, tako da drago mi je da sam ponovo u tome na neki način sa devojkama u toj našoj lepoj zajedničkoj energiji i zamisli koje imamo sa četiri. E sada, Nedo, uvek kada govorimo o kolu, kada govorimo o tim našim izvornim pesmama, stalno pričamo o tom nekom čuvanju tradicije i onda nekako samo po sebi dolazimo do toga da mladi su prestali to da slušaju, da loše reaguju, da se naša tradicija gubi. Je li to baš tako? Evo, ja sada kada vas četiri vidim ovde i zapitam se zaista, je li to baš tako ili grešimo ili interesovanje kod mladih i dalje postoji? To je sad nekako baš podeljeno i često je to neka tema, baš pogotovo što sviram eto frulu i kad se kaže frula odmah se pomisli na Srbiju i tako dalje. I pogotovo zato što sam ja nekako sa frulom isto, da kažem, kao moj profesor, maestro Bora Dugi, skrenula sa puta i ne držim se samo narodne tradicionalne muzike, već sam malo otišla u taj neki deo etno-džeza. Više sam se krenula na toj priči i zapravo trudim se zaista da pokažem da frula nije samo obično parče drveta koje može odsvirati samo neko kolo. Naravno, i ovo je već neki napredak. Nije ovo odsvirano samo kolo. Stvarno treba uklopiti aranžman za ovako četiri različite instrumenta. Tako da to pokazuje već da može nešto više da se uradi. Ali u poslednje vreme mogu da kažem da sve više mladih se interesuje kako za tradicionalne instrumente, tako za tradicionalnu muziku i zaista mi je drago. I mislim da treba da bude što više. Što jeste baš lepo, a možda ste i vas četiri pravi predstavnici tog jednog smera koji bi trebalo svima da nam ukaže da ne moramo, Danijela, da se ograničavamo. Pa baš dakle, da ne mora neko da bude trubač,
samo jednog žanra, jednog pravca, već u stvari da je muzika tu otvorena za svakoga i kako god je vidi da može da je tako i doživi. Baš tako. Evo, moj primjer, ja sam krenula trubu da sviram kroz tradicionalnu srpsku muziku i tako sam je zavolela. Međutim, kako sam odrastala, shvatila sam da želim time da se bavim i pisala sam muzičku akademiju i ona se pre svega bazira na klasičnoj muzici. Tokom studiranja svirala sam i u raznim sastavima, da se svira i jazz, trenutno sviram i u grupi 357, da sviramo rock and roll. Ali eto, truba može da zvuči u svim žanrovima podjednako dobro. Nebitno da li je narodna, da li je jazz, da li je rock, kao i, eto, i violina, i harmonika, i frula. Ruku na srce, i trenutak u svetu u kome world muzika jeste nešto što dominira i što je stvarno i rado prihvaćeno, vam ide na ruku. Tako? Pa dobro, i ide na ruku, mada bih se ja ipak ovde zadržala. Mi smo odsvirale tradicionalno našo kolo i jeste to malo drugačiji aranžman, ali opet se sve zadržalo u granici naše tradicije i htjeli smo svesno da odsviramo upravo neku tradicionalnu stvar, jer prvo mi potičemo iz Srbije, trebamo prvo da odsviramo ono naše, pa tek onda da idemo u neke druge žanrove. Tako da mislim da publika je stvarno dobro prihvatila i da će dobro prihvatiti, i mislim ono što ste malo prije pitali, Nedu, kada su mladi u pitanju, ja mislim da je kod nas samo problem što se u medijima ne propagira dovoljno naša tradicionalna muzika, a ne da je mladi ne vole. Da. Puno vama hvala što ste bile kod nas i uskoro vas slušamo uživo. Znači, Svilen Konac, čućete devojke, zvuče fantastično. Hvala najljepše. Hvala vam. Nas u 150 minuta. Mi sada idemo kroz Srbiju. Čućemo dakle sada Danijelu, Jelenu, Nedu i Sandru, sviraju nam uživo u 150 minuta.